4.500 stanovnika, a veliki problem te opštine je 1.300 nezaposlenih. Taj broj bi do kraja godine trebalo da bude manji od 1.000, pošto su počeli da stižu investitori, koji u Opovu dobijaju povoljne uslove za pokretanje proizvodnje. Preduzeće Soul Food iz Beograda, koje ručno proizvodi za domaće tržište kore, sitne kolače i rezance za supu, u Opovu je početkom godine otvorilo svoj prvi proizvodni pogon. Zaposleno je za početak 16 radnika, na probnom radu je 6 novih žena koje se obučavaju za novi posao. Meni, kao samohranoj majci, jako mnogo znači. Znači imam neku sigurnost, do sada sam radila na puno radnih mesta, sve na zamenu, tamo vamo, 5, 2, 3, 6 meseci, ovo je nešto za dalje i puno mi znači. Neka sigurnost, plate na vreme. Jako smo zadovoljni što imamo naše mesto, ovako u firmu, što imamo obezbeđen posao, što ne putujemo. Tako da nam je to mnogo znači. Preduzeće Fondi Eksport iz Borče kupilo je za 2,5 miliona dinara plac od 79 ari u Sakulama. Ovde će se proizvoditi delovi gajbica za voćarsku industriju koje se izvoze u Italiju, Francusku i Grčku. U novoj fabrici će raditi 70 radnika. Mislim da i veliku korist imaju lokalna samouprava, da ćemo zaposliti sve radnike i preselit ćemo sedište firme na njihovu teritoriju. Tako da će imati moći da ubiraju poreze i sve druge prinadležnosti koje firma je dužna da plaća lokalne samouprave, što ostaje novca njima. Za nove investitore u opštini Opovo infrastrukturno opremaju industrijsku zonu, ali znaju da to nije dovoljno da bi privukli poslodavce. Sve ono što je investitor tražio od nas, mi smo bukvalno u rekordnom roku završavali, što je njega je apsolutno i privuklo, ta naša ekspeditivnost i maksimalna posvećenost njemu, njegovom novcu i njegovoj želji da baš ovde u Opovo napravi fabriku. U lokalnoj samoupravi veruju da će u narednom periodu, zahvaljujući novim investitorima, imati sve više novih radnih mesta i manje nezaposlenih ljudi. Evo i ostalih vesti.